Dobroveče, dobrodošli u Tanin kod. Koliko puta ste tugu, neraspoloženje, nervozu potapali čokoladom, sladoledom, tortom? Ja, često. Onda sam to osvestila, čitala malo, malo se edukovala, istraživala, počela da sreću otkrivam i u pripremi zdravijeg hleba, kolača, smutija, otkrila neke nove ukuse i nova gastronomska zadovoljstva. O zdravijoj hrani često razgovaram u krugu prijatelja, deci sam usadila neke dobre navike, a volim da saznanja te vrste delim i ovde sa sagovornicima. Zato ću vas i danas zamoliti da pritisnete crveno dugme subscribe i zapratite moj YouTube kanal, kao i malo zvono pored njega, kako biste dobijali obaveštenja o aktivnostima na Tanjinom kodu. Unapred se zahvaljujem. Moja današnja sagovornica je Ana Lipovac, magistar farmacije i magistar nutricionizma. Autorka je jedinstvenog programa ishrane Fat Free. Ona savetuje kako da se hranimo, a da izbjegnemo sve predrasude kojih smo se do sada slepo pridržavali. Dobar dan, Ana. Dobrodošli u Tanjin kod. Dobar dan. Ja sam vas lepo predstavila. Jeste, lepo ste me predstavili. Samo bih malo popravila naziv mog programa. On se zove Fat Fry. Ima taj nemački naziv. Tako je i ostao naziv do danas. Shodno, ipak ljudi nekada to povezuju da je to ishrana bez fat, pa sam onda imala problem te vrste, zato što Fat Fry može da znači da ishrana nema fat. Međutim, termin jeste nemački termin, shodno da sam ja nutricionista koji radim i živim u Austriji, tamo i njihov sam đak i tako dalje. Prosto mi taj naziv meni je nekako značio da fat fry u stvari znači da se telo oslobađa masnoće. Dakle, na koji način se oslobađa masnoće, to da čujemo. Da ne mršavimo onako kako kaže vaga, da se prosto nekoj cifri ne radujemo previše, da ne želimo to sve tako brzo, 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 jer će u tom brzo mršavljenju otići i mnoge druge stvari koje nama trebaju, a cilj je da se te druge dobre stvari zadrže, a da se masni kilogrami selektivno, koliko je to moguće, gube. Da. Znači, pre svega ono što je mene oduševilo kada sam malo čitala o tom vašem programu ishrane jeste to što vi ne savjetujete dijete, što kažete zbogom dijeto, a šta zapravo vaš program ishrane podrazumeva? Jer evo ovdje je knjiga Jeste, dugo sam se mučila. Dijeta, najbolji način da se ugojite. Da, i ljudima je odmah jasno šta taj naslov znači. On ima taj paradoksalni naziv, ali ako iko ikada držao makar i jednu dijetu, zna šta znači držanje dijete i kako se svaka dijeta završi. Prvih 20 stranica moje knjige, ja bih neskromno volela kada bi to bilo jedno, kada bi to bio materijal štofu u srednjim školama. Prosto da tinejdžerke, pogotovo devojčice, danas shvate, deca su pametna, zašto dijeta nikada neće dati željeni trajni rezultat i da prosto u tim mladom uzrastu ne kreću u taj krug, jedan koji će se posle opet ići dalje, dalje i doživeće godine, decenije će proći, problemi kilograma će ostati i tako dalje. Suština dijeta jeste da je to jedan, kako bih rekla, jojo efekat je nešto što mi ne možemo da pobedimo. Dakle, ne postoji dijeta sa jojo efektom, a ovo je dijeta bez jojo efekta. Jojo efekat je odgovor mog organizma na nešto što ja njemu priredim. Naravno, to je stres, što je dijeta restriktivnija, odgovor mog organizma bit će jači. To je jedan zakon biologije, to je jedan zakon, kako bih rekla, univerzalni, globalni, on je mnogo jak, nema te mentalne snage. Ljudi obično kod mene kažu, ma znate, samo ja da smršam, pa ću ja da se kontrolišem. E to je onaj moment gdje ta kontrola prosto se gubi, ne zato što su ljudi slab karakter, jer oni to opet uvek sebi prepisuju i onda kreću u neku novu dijetu da bi pokazali kako će... I imaju taj neprekidni osjećaj krivice. Krivice, da, i onda su oni nekako kreću sljedeći put da pokažu sebi pod broj 1 da su oni jači, da su oni, kako da kažem, dovoljno istrajni, ponovo gube bitku i svaki put gube bitku. Dakle, problem povećane težine nije problem, to je jedna frustracija kroz koju ljudi prolaze, jer se ljudi potrude, ljudi utroše vreme, energiju, jel me razumete, prosto neki rezultat dođe i prosto on nestane i opet nestane i naravno da to je onda frustrirajuće. Tako da ja želim upravo to, da ljudima skinem ličnu krivicu, jer je to njima jako bitno, da oni nisu krivci, nego da se to nikada ne može pobediti.
I ne zove se to bez veze kultura ishrane. Jeste. To bi trebalo da bude nešto što nam je usađeno od malih nogu, da to postane deo našeg života, da jedna izbalansirana ishrana postane jeste, deo svakodnevice. Da to postane nešto normalno, uobičajeno, naravno sa zadovoljstvom, naravno da čovek, možemo pričati o tome šta to, kako naći neku strategiju, kako to može da izgleda u nekoj praksi, ali šta hoću da kažem, da kada jojo efekat nastupa, on vraća samo masne kilograme. Dakle, on ne vrati one kilograme koje smo mi tokom dijete izgubili. I ako se mi tokom povraćaja kilograma vratimo na isti broj, to ne budu isti kilogrami. Dakle, čovjek se iz svake dijete izlazi sa većim procentom masne mase, on se deformiše, dakle, i tako dalje, i tako dalje. Tako da je to u stvari, kako da kažem, dižite ruke od svake dijete, prosto nema borbe sa ovim, evo ovako, upravo kako sam ja to objasnila. Šta vi zapravo preporučujete? Šta je vaš program ishrane? To je onako interesantno pitanje, zato što ja to ne mogu naravno da kažem u jednoj rečenici. Ja sam kao austrijski đak puno stvari naučila od kolega na kongresima, tokom mojih studija i tako dalje. Meni se dopada jedno, da kažem, zapadni pristup ovom problemu koji je nekako, rekla bih, zdravorazuman. Tako da i moj program, ono što moji klijenti najčešće komentarišu jeste, pa kod vas je nekako to ima veze sa zdravim razumom. Eto. I meni to nešto jako mnogo znači. Dakle, potraga za jednom idealnom ishranom, kakvom ljudi danas je zamišljaju, mislim da je grubo, možda ću biti gruba, ali hoću da kažem da to je iluzorno. Počev od toga, o tome kakvo je meso, kakvo je povrće, da ne govorim samo o poreklu i tako dalje, kako današnja ishrana izgleda, jako je teško ostvariti taj neki visoki cilj kada je ishrana u pitanju. I mislim da ono što isto volim, odnosno što volim ljudima, da šta mi je jako bitno, a to je da ishrana ne trpi fanatičan pristup. Dakle, sve što je fanatično ima veze sa ovim dijetama i tako dalje. Svaki fanatizam nije u kojoj oblasti nije poželjan. Tako da, on će trajati neko vreme, ljudi će potrošiti neku svoju i ličnu energiju onog momenta kada se nešto desi na nekim drugom, na drugom planu u životu, privatnom, poslovnom i tako dalje. Prvo što propada jeste upravo taj fanatizam koji ljudi traži kompenzaciju i opet je to nekako na kratke staze. Dakle, ishrana, ako hoćete ovako ukratko, da pokušamo stvari ukratko, jeste, ja imam jednu definiciju moju ishrane koja je vrlo prosta. I šta ona podrazumeva? Moja definicija zdrave ishrane je ishrana koja mene dugo drži sitom. Jel vam se dopada? Apsolutno. Da. Dakle, to nije riba, brokoli. Znate, onu reklamu, kad sam gladna, nisam sva svoja. Jeste, dakle, glad oči nema. Znate, kad je čovjek gladan, sva ova priča pada u vodu i prema tome sva pravila zdrave ishrane nestaju. Tako da je u suštini, bit jeste da čoveku obezbedite sitost. Kada je čovjek sit, onda će se on lakše boriti sa slatkišima, s čokoladama, sa raznim glupostima u ishrani i tako dalje, koja u stvari jesu prvi kamen spoticanja, jer ljudi drže dijetu, onda su tu pada energije, onda svi su u zdravo hrane do neka 3-4 sata, onda popodne slatko. Pada sve. I eto, to je nekako želja. Ili možda s druge strane aspekta, to je uobročenje. Dakle, da ljudi prosto imaju jednu redovnu, umerenu ishranu. Dakle, razlog gojenja mogu biti samo dva razloga. A to je ili neuredna ishrana, ili količine. Može da bude i jedno i drugo. A vrsta namirnica, kombinovanje namirnica? Ja tu nemam toliko veliki, prosto ljude ne opterećujem sa tim. Mislim da oni dovoljno imaju kontradiktornih informacija, toliko toga ima na internetu. Ja nekako spuštam tenziju ljudima. Mislim da je to ljudima više potrebno nego da ja sada dodajem još ulje na vatru, pa sad još, znate, ne smete ovo, pa smete ovo, pa i tako dalje, i tako dalje. Ja ishranu nekako posmatram kao jednu potrebu ljudsku. Smatram da je raznovrsnost ishrane jako važna. To je neko prvo i nemačko pravilo ishrane, jeste i raznovrsno bez zabrana. Znate, to je jedno ohrabrujuće, to je nešto što ljudima, morate im dati nešto, ne možete samo od ljudi zahtevati nešto, jer to opet ide u ovu drugu krajnost. Tako da, ja moram da vas prekinem samo. Oni toga vole, eto, prosto. I ja vas već volim, ja vas volim. Ana je došla danas ovde, donela je ovu knjigu i poslužila nas čokoladicama, mene je kupila za vijek vjekova. Mislim, svega bih mogla da se odreknem, ali čokolade
teško. Ali znate, imam u praksi ljude koji nisu, recimo, imaju, neko ima problem slatkog, neko ima problem testa, nisu svi. Ali, eto, ja lično nisam čokolada, ja više volim tako nešto tako. Prosto ljudi imaju svoje... Fetiš. Jeste, tako da... borba sa slatkišima, kad bih ja tu taj recept našla, ja bih verovatno dobila Nobelovu nagradu. Razumete, danas je to prosto, mislim, najveći problem, shodno da sam baš sada, prošle nedelje čak gledala neki dokumentarni film sa ćerkom, ona kaže, ajde pogledaj, ovo se nešto meni jako dopalo. Film govori upravo o konzumiranju šećera kao šećera. Mm-hmm. Američki film, dokumentarni film, o marketingu, o biznisu vezano za šećer i tako dalje. Ono što je meni ostalo upečatljivo, a mislim da će ljudi se sa time, možda starije generacije, tim presložiti, a to je da statistika kaže da recimo generacija mojih roditelja, oni su konzumirali 5 puta manje slatkog. Dakle, od čega to zavisi? To je bila njihova uobičajena ishrana, jel me razumete? Mm-hmm. Prosto mi to verovatno sada teško možemo da predstavimo. I taj problem koji mi danas imamo, moramo da ga osvestimo. Da znači tak, toliko konzumiranje slatkog, kupovine, toliko prisustva slatkog, prosto u kući i tako dalje, mislim da je to nešto na čemu treba da radimo. Eto, onako, prosto svesno. Dakle, i oni su tada živeli normalno, hranili se, jeli, uživali u hrani, ali prosto slatkog nije bilo toliko. I evo se, ne znam, nedeljom, vikendom i tako, eto, prosto. Nisu nosili krem bananicu u torbi kao ja, na primjer. Nisu nosili, jeste, nisu se na taj način, prosto nema obroka, ne stiže se, onda pada energija, brza energija, slatko. Ono što je problem kod slatkog jeste što slatko ne čini čoveka sitim, slatko čini čoveka gladnim. Otvara apetit. Pad šećera, brz porast šećera, insulin, pad šećera, no, dakle, vrlo brzo vi ste ponovo gladni. Dakle, nije problem pojesti nešto slatko, nema veze koliko tu ima kalorija, poenta je što ja od toga neću biti, prosto neće mi dati osjećaj sitosti. Je li moguće tu potrebu za slatkišima ublažiti nekom suplementacijom? Dodacima, ja u mom programu nemam nikakvu suplementaciju, niti mislim da je to neophodno, sem u nekim slučajima kada je to terapijski potrebno. Ja suplementaciju, osim tako, kako bih rekla, danas vitamina D gde imamo svi taj problem, omega 3 masne kiseline, to je nešto što ja sama konzumiram, ali ne nešto da bih ja sada, to je kao cink je bio ili tako nešto, kao upotreba cinka smanjit će želju za slatkim i tako. Znate šta će smanjiti želju za slatkom? Redovni obroci. Vi kad ste siti, nećete pojesti tu bananicu. Da ste imali ručak ili ste pojeli neki sendvič ili nije ni važno, prosto ste osjetili sitost u stomaku, onda će ta bananica prosto neće završiti kao i drugi dan. I kako izgleda vaš plan ishrane? Koliko obroka? Ima li užina? Da li je dozvoljeno između obroka nešto grickati, jesti? Ako me pitate iskreno, dakle, u stvari, strategija mog programa upravo jesu pauze. Znači, za mene je pauza nešto što je esencijalno, čak mnogo bitnije. Pauza, hrana mi služi samo da bi moja pauza bila prijatna. Grubo rečeno. Dakle, unosim toliko hrane koliko mogu da izdržim jednu prijatnu pauzu. Već unazad 15 godina, možda i više, zapadna nutricionistička škola predlaže samo 3 obroka, kao što je to bilo nekada. Dakle, nema više manjih obroka iz mnogo razloga. Jedan razlog je, na primjer, taj što mali obroci vas ne čine sitim, mali obroci vas čine tako, ostavljaju vas na pola, vi već razmišljate kad će biti sljedeći obrok. Dakle, jedan fokus na hranu koji je tokom celog dana prisutan. Samim tim remeti se jedan prirodan impuls, a to je sitost i glad. Jer znate, vi kad ste gladni, lepo sednete, pa se lepo najedete, pa vam je lepo. Dakle, to se gubi prosto u tome. Nije to sad da napišem neki idealni plan, ljudi ga slede. Svaka dijeta će vam dati rezultat, jel me razumete? Samo je pitanje da li ćete vi posle toga moći da nastavite to tokom tim celog života. Tempom. Dakle, suština je kad vidite plan, vi kažete, aha, evo ovako, da li ja ovako mogu ceo život? Ako možete, krenete. Ako ne možete, nemojte ni da krećete u ovu priču s početka naše priče. Tako da vraćanje na 3 uobičajena obroka, glavni aspekt je taj što je u pauzama između obroka najveća, tada mi mršavimo u stvari. Mi najviše mršavimo tokom noći, tokom sna.
Jer znate, to je paradoks, kao i moj naslov moje knjige. Mnogi klijenti moji to znaju, ali mnogi se iznenade. Dakle, zato što se pravi najduža pauza. Najduža pauza, a iz kog razloga? Fiziološki gledano, mi smo tada u jednom, kako bih rekla, hormonalnom balansu. Sve je nekako mirno, mi se osjećamo dobro i lično mislim da organizam uvek daje dobar odgovor kad je njemu dobro. On će na dijetu uvek da da reakciju, jel me razumete? To je taj jojo efekt. A mi se samo sa njim nešto borimo, mi mu samo smišljamo neke zrčke, mi mu neku steviju podmećemo, mi neke metaboličke puteve prekidamo, mi mu ne damo ugljene hidrate, mi, jel me razumete, prosto i on odma, on kao bumerang, prosto organizam je jedan dosta savršeniji nego što mi mislimo. I on to nekako nama naplati. Tako da lično mislim, moja knjiga počinje jednim divnim citatom koji kaže, onda rekoh svome telu, želim da budemo prijatelji, a ono duboko uzdahnu i reče, čekam to ceo život. Eto, to je filozofija na kraju krajeva i mog programa i mislim sa ovog aspekta da čovjek ne sme da se da muči svoj organizam ako mi najviše mršavimo noću kad spavamo, kad je šećer miran, kad nije ni visok ni nizak, znači kad je šećer, kad smo mi u hipoglikemiji, kad mi preskočimo neki obrok, tada procesi sagorevanja masti prestaju. Dakle, mi to stanje noću moramo da imamo negde u toku dana, a to su te pauze između obroka. I kolike bi trebalo da bude pauze? Dakle, minimum 4, maksimum 6 sati. Potpuno nekako normalno. Onoliko koliko vi jedete, pa onda da ne jedemo ništa, bar 4 sata, da se ne desi da 6 sati ništa nismo jeli. Mm-hmm. Eto, to su neke tako grube preporuke i lično mislim da ljudima to prija, ljudi se defokusiraju od hrane, ljudi osete pravu, lepu fiziološku sitost, to je jedan manje više i prijatan osjećaj, meni nije zabranjena hrana, ja sednem, lepo jedem, osjećam posle toga da sam sit. A znate šta me interesuje? Kada se desi da napravim tu dugu pauzu između ručka i večere, da li je okej, ja sam mnogo gladna i ne mogu tako gladna da legnem da spam, da li je okej da uveče nešto kasnije nešto pojedem? Pa ljudi imaju različite ritmove. Ja recimo radeći u Beču imam jako mnogo naših ljudi koji rade u smenama. Mm-hmm. Koji svakoga dana imaju različita radna vremena. I onda je to jako teško. Znate šta je tu u stvari esencijalno? Kada ja ljude pitam, kažem, šta mislite, da li je bolje da ručamo u 12, zato što sva Austrija ruča u 12, oni imaju tada pauzu za ručak i to je sistemski već nekako mesto za ručak. Sistem uredio da ljudi tada imaju pauzu za ručak, pa sada ne bi sedeli i tako je to kroz vekove. Cijela Švajcarska ruča u podne. Ja sam jednom vozom putovala, oni u 12 vade sendviče. 12.00, mislim, prosto onako nekako po njihovom principu. Švajcarski sat. Kao švajcarski sat i večeraju pola sedam. Dakle, oni to rade, ja ne znam da li vekovima, ali decenijama unazad oni to rade. Deca dolaze iz škole da bi ručala i tako dalje. Dakle, to je neki sistem koji je kod njih prosto ukorenjen. Kod nas je nekako uobičajeno, mi smo malo južniji, da je taj ručak nekako, ne znam, pomeren, ljudi kod nas ručaju oko 3, neki ručaju do 5 i tako dalje. Sad ih ja pitam, moje klijente, šta mislite, šta je bolje, da ručamo u 12 ili da ručamo u 4? Pa sad oni kao, pa možda u 12, zato što opet kao zapad možda ima neke bolje preporuke i tako. Ja kažem, ne, isto je. Oni ručaju u 12, a ja ručam u 4. To je moj sistem. Upravo je to poenta svih dijeta, da ja moram ishranu da prilagodim svom životu, a ne da se ja da ja ceo svoj život i svoje okruženje i svoju porodicu i sve uklopim u nešto što se mora, što ću ja raditi neko vreme i onda je to uvek osuđeno na neki kraj, jel me razumete, ljudi to ne mogu da ostvare i tako propadaju mnogi. Mnogi programi. Tako da, ja pitam ljude šta volite da jedete, ja pitam ljude kako im je radno vreme, neki moji ljudi ručaju u 12, neki ručaju u 3, neki u 4, neki... A kada je posljednji obrok optimalno? Kako kome? Imala sam juče ženu koja kaže nemojte da doručkujem pre 10, ja ne mogu da ustanem pre, ja ne mogu ljudima toliko da menjam navike, prosto smatram da je to nekako nehumano. Nije to dobro ako ona ustaje tako kasno, ja to kažem, onda oni sami požele, pa probat ću, ustajat ću malo ranije. I vidite kod njih nekako, uvek je to tako. U jednom delu mog programa ja kažem možete slatko, onda ljudi neće slatko. To je ta neka psihološka igra sa ljudima. Ja čak osjećam da moj posao je više psihologija nego
Da, ja to osjećam ko svoje i moja knjiga je u stvari, tu nema nikakvih tabela, tu nema nikakvih brojeva. Pa da, dosta se priča o toj emocionalnoj gladi. Jeste. E sad smo došli upravo, ako imamo vremena, to će biti centar onoga što je moj program i kada mene pozovu da negde gostujem ili da radim neku prezentaciju ili bilo što, ja uvek pričam upravo o toj centralnoj temi koja će se svima dopasti, koja je svima potrebna, a to je gde nastaje emocionalna glad. Zašto mi jedemo i kad nismo gladni? Zašto? Epohalno. Dakle, znate, kao autofagija što je bila epohalna pre par godina, pisala sam još 2018. Sama sam bila tim procesom nekako fascinirana samim tim. To je bilo i potkrepljeno da i kod mene program koji ima ipak jedne pauze 5-6 sati tome daje u prilog. O autofagiji nekom možda drugom, ako imamo vremena, mogu i to da kažem. Ali pa recite, mnogo ljudi, ja imam utisak da je tek sada došlo do ekspanzije autofagije ovdje kod nas. Lično mislim da, pošto je prošlo još neko vrijeme, sam proces je fascinantan, sam proces koji je taj Japanac lekar prosto izneo, on je dobio Nobelovu nagradu, o tome se mnogo zna, on je to radio s aspekta zdravlja, s aspekta starenja, s aspekta bolesti i tako dalje. Da, čovjek kada nema, ne unosi nikakvu hranu, on onda u stvari generiše energiju od sopstvenog otpada i on to razradi i od toga stvori energiju i super, kao neko samo čišćenje i tako dalje. I to stvarno ima tu neku svoju potporu, naučnu, dokazanu i tako dalje. Međutim, ipak su ta, to je sve rađeno ipak na životinjama, dakle današnja neka, kako bih rekla mindset nutricionista možda Austrije, smatra da ne bi to trebalo da bude opet jedno masovno pokretanje kao nekog, kako bih rekla, programa koji bi trebalo sada svi mi da zastupamo. Ja lično sprovodim kad god mogu. Kada mi je dan takav, ali ne pod prisilom, ja ne želim prosto ni moje klijente ni sebe da dovodim u stanje da sam ja sada na autofagiji, moj socijalni život trpi, jel me razumete, opet moja porodica trpi, sad sam ja na nekoj autofagiji, žele ljudi da se uvijek izjednače, ta ishrana je vrlo jedna tanka nit između tako nekih viših stanja, želje da se ta ubeđenja prenesu na obsesivnosti. Druge. Obsesivnosti, fanatizma i tako dalje. Ja sam potpuno jedna druga struja i smatram da to nije dobro, nije zdravo, nije potrebno. Hrana mora da bude zadovoljstvo i kao takvo nekako čovjek mora, lakše vam je onda. Sve što je tako na silu nekako sigurno neće dati ovaj trajni rezultat. Tako da ima ljudi koji idu i korak dalje pa imaju samo jedan obrok tokom dana. Mislim, sad to može uvek ići. Tako shvataju autofagiju. Jeste, može ići u razne krajnosti i sad to može imati svoje posljedice, naravno. Lično mislim da je najvažnije koje namirnice jedemo. Ljudi ne razmišljaju da je današnje mjesto, na primjer, da treba se potrude da nađu organsko zdravo mjesto, zdravo mjesto. To je esencijalno kod mene, lično. Dakle, meni je najvažnije odakle je ta moja namirnica. Dakle, ja ne bih, možemo sad o naručivanju hrane, o jelu napolju i tako dalje, meni je to čak nekako jako najvažnije, osim, mnogo važnije nego kombinovanje, jel me razumete, da li ću sad da jedem meso ili pirinač, pa mislim, Bože moj, cijelog života smo ga jeli, pa što da ne jedemo i sad. Tako da je meni centar upravo tu. Poreklo namirnica, kvalitet same namirnice, sezonsko voće, sezonsko povrće, regionalno, to su neke zakonitosti prve koje ćete vi čuti u Evropi. Ali ta organska hrana i to postaje socijalna kategorija. Da, tako da nažalost. Autofagija, ja sa ljudima kad razgovaram, ako vi možete da uklopite, te pauze su blagotvorne, te pauze su lekovite i potrebne, ali ne kao trajni oblik ishrane, ne da sada, zato što znate šta se dešava, svi ljudi koji su na nekim programima, lepo su se doveli, viliniju, smršali, sve to u redu, nikada, posle se vrate kilogrami, nikada se ne vraćaju na iste programe, nikada. Uvek se vraća, uvek idu negde dalje. Eksperimentiš. Nešto dalje, zato što uvek imaju u podsvesti ili da su gladovali. Sa autofagije imaju u glavi, a duže su, te pauze su bile mnogo dugačke. Dakle, oni kad prekinu to, neće se nikada vratiti na to. I onda je to opet nešto što nije dobro. Dakle, proces sam je savršen, divan, ali bez prisile, bez toga da sam ja sad na autofagiji, a vi svi radite što god hoćete. Vratimo se onda emocionalnoj gladi. Emocionalna glad jeste za mene najglavniji aspekt, ja uvek o tome volim da pričam i to je sada je opet jedno novije istraživanje. Dakle, možete čuti zaista nešto ovog puta novo. Eto. 2018. 2019. to su istraživanja čak i u Nemačkoj naučnici i to je sada jedan
verujem, jedan novi osvrt, jedan novi put ove problematike, koji, gde ja u stvari vidim da može da bude centar i odgovor ovih svih problema i muka koje mi decenijama trpimo. A o čemu se u stvari radi? Dakle, u centru nauke danas nalazi se mikrobiom. Ako taj termin, ovdje ga mislim zovu mikrobiota, u Evropi ga zovu mikrobiom. Mikrobiom jeste crevna flora. Dobro. Crevna flora ništa posebno ne znači, ona je tako jedan, kao što i stomak, za mene je jedan organ koji je bio tako malo podcijenjen u odnosu na sve druge organe. Ja sam u Rusiji inače živjela 19 godina i Rusi kažu život stomak. Dakle, on je u centru, on je prva linija fronta, prosto vezano za spoljnu sredinu. Sve se tu dešava. Pa sve, što, sve sva spojna, da li bakterije, virus i hrana, dakle sve to prolazi kroz našu unutrašnjost. Da, pa ljudi često svedoče o tome da ljubav osete stomakom, dakle, upravo da nervozu osjećaju stomakom. Da je stomak primarni emotivni organ. Dakle, stomak je primarni, emotivni, neprijatan, prijatan. Dakle, mi prvo u stomaku osjećamo sve emocije, pa onda posle to mozak nekako sa tim kanališe. Stomak šalje 9 puta više impulsa mozgu nego što mozak šalje stomaku. To je jedna sada veza stomak, mozak i tako dalje, koja dobija na toj nekoj snazi. U stvari dobija taj mikrobiom. Zašto? Dakle, zato što je, to su 7 metara creva, možete da zamislite. Pa ta creva imaju neke resice, pa te resice imaju mikroresice, pa još mikroresice. Mi kad bi to sve razvukli, to je jedna površina od 2 teniska terena koja se nalazi u naše, to je jedna ogromna aktivna površina. Nezamislivo. Nezamislivo, da. I to je, zašto je imunni sistem u stomaku? Sad smo imali to vezano za koronu. Dakle, da je tu, zato što je to ta linija fronta. Vi imate stomak, imate bakterije, imate hranu, imate sve to što je u crevima i onda imate tu barijeru, imate krv. Ta barijera mora biti intaktna, ta barijera može biti savršena, ne smije da bude tu propustljivost creva i tako dalje. Dakle, to je taj, to je ta, kako bih rekla, površina našeg zdravlja u stvari, gdje se nalazi kompletan 80% imunog sistema, nalazi se u našem stomaku. A 90% serotonina luče dobre bakterije stomaka. Možete to da zamislite. Dakle, serotonin kao hormon sreće, kao hormon blagostanja, on se luči, njega luče dobre bakterije stomaka. I sada vi radite detokse, sada vi radite rektalna ispiranja, sada vi se borite s tim bakterijama u stomaku, smatrajući njih neprijateljima. Njih ima 500 vrsta, njih ima preko 2,5 kilograma. Oni su jedan moćni svet koji u stvari sada dobija na toj snazi. Dakle, i kako ih pospešiti? Kako ih pospešiti? Mm-hmm. Dakle, u stvari emocionalna glad nastaje tako što svako od nas ima različiti sastav crevne flore. Gojazni ljudi već su tu ispitivanja, imaju drugačiji sastav crevne flore od ljudi koji imaju normalnu težinu i tako dalje i tako dalje. I sada je poenta u stvari da u stvari su bakterije te koje traže određenu hranu. Emocionalna glad nastaje na tom nivou. Dakle, gojazni ljudi ili ljudi koji jedu fast food, oni imaju veću želju za tom hranom. Oni su se naprogramirali na tu hranu. Moj moto programa često je sada neki novi koji mi deluje onako motivirajuće, jeste programirajte se na mršavljenje. Lično mislim da dok se ljudi ne reprogramiraju sa starim mikrobiomom, jel me razumete, nama će ostati stare želje, stare ukusi, sve ono na što smo mi praktično navučeni. Jel postoji neki softver za to? Postoji neki, polako, dakle, crevna flora se inače obnavlja, nju možete da nju remete antibiotici i tako dalje i tako dalje. Znate kad kažu da nekog ima dobar stomak, to znači da on može da stvari informaciju, ne samo ovo, dakle neko, ili ima slab stomak. Dakle, ljudi koji su depresivni, ljudi koji pate od alergija. Rusi će uvek da vam leče sve kožne bolesti, će da leče disbakteriozu stomaka. Dakle, i tako dalje i tako dalje. Sve bolesti mogu nastati tu. Vi možete da imate hormonalni poremećaj zato što na tom restriktivnom nivou vi imate problem. Ja ne usvajam nešto što je potrebno za sintezu mojih hormona. Ja mogu, i najčešće su to problemi. Dakle, imati dobar, zdrav stomak i zdravu crevnu floru jeste zadatak svih nas. Kako pospešiti zdrave bakterije? Kako? To je u stvari sada, kako njih, da one u stvari sada traže zdravu hranu. Napokon mi imamo jednu misao vodilju da mi napokon moramo da jedemo zdravo.
Jer ne mogu ja da jedem sada Big Mac ili ne znam šta, uneću određeni broj kalorija, ja se neću gojiti, ali će moja mikroflora ostati ista kakva je bila i pre toga, ja ću uvek patiti za tom hranom i tako dalje. Da znamo u koju mesaru ulazimo, koja tezga na pijaci. Da, znači šta vole dobre bakterije? Nažalost, dobre bakterije vole zdravu hranu. To je hrana prvenstveno, hrana puna vlakana, zašto su vlakna uvek dobra. Znači, ne kao čistači creva. Znate, kod nas samo mi jedemo zato što su oni čistači creva i tako dalje. Mi ne usvajamo vlakna, ali one služe kao hrana mojim dobrim bakterijama. Bakterije mogu da stvaraju lokalnu energiju. Baš kada je autofagija u pitanju, one stvaraju... Čak kažu da imaju svest bakterije, da menjaju metabolizam. Dakle, dolazi jedno novo vreme gde će taj svet moćni u nama dobiti na svojoj snazi. Da imamo, da smo mi 90% bakterije, 10% ćelije. Mislim, fascinantno. Da. Tako da meni se to dopada. Meni se to dopada sa aspekta isto bolesti, sa aspekta zdravlja, starenja, svega ovoga o čemu ja pričam i zašto je problem povećane težine danas praktično ne rešiv. Eto, ja u tome nalazim jedan ključ i mislim da ljudi moraju napokon da se vrate nekim zdravim navikama, da povećavaju broj tih dobrih bakterija koje rade praktično za nas. Ali ja bih rekla da sve to nije mnogo teško. Znači, kako sam vas ja razumela, da imamo 3 obroka dnevno. Jeste. I da vodimo računa gde i šta kupujemo, koje namirnice koristimo. Jeste, da se potrudimo. Jeste. Jel ima nešto što bi apsolutno trebalo izbaciti iz ishrane? Pa ono, šećeri koliko je moguće da, šećeri to, eto, belo brašno, ono što ljudi svakako se već i sami nekako trude, ali ugljene hidrate svakako ne. Dakle, bez ugljenih hidrata nema života. Ugljeni hidrati su namirnica dijabetičara, sportista itd. Oni daju duži osjećaj sitosti, jel me razumete? Da. Nije problem ugljenim hidratima. Razlikujete, recimo, špagete arabijata od špageta karbonara. Da. Ja se razlikuju u čemu? Pa, zavisi šta koristimo od sosa. Sos. Eto, to je problem današnje ishrane, ako ćemo iskreno. Mlečne masnoće, sosevi koji se dodaju, koji povećavaju, da kažem, ukus, povećavaju porciju i tako dalje. Tu mislim da leži nekako ključ. Ugljeni hidrati svakako ne. Naravno, u nekoj optimalnoj količini. Kažu da različito tu emocionalnu glad suzbijaju muškarci, različito žene. Da li je to tačno? Da li se i program ishrane razlikuje? Moram da kažem da se muškarci i žene ipak dosta razlikuju. Razlikuju se psihološki, znate po čemu? Kada imam muškarca kao klijenta i kad ga pitam šta volite da jedete, on kaže šta mi vi kažete. Muškarci prepuštaju sve. Oni su disciplinovani, oni su kao vojnici, oni su se rešili i oni bivaju vrlo disciplinovani. Mogu da kažem čak u odnosu na žene, možda i disciplinovaniji, ali to ne prolazi kroz njihov filter, jel me razumete, oni su samo na zadatku. Moram i to da naglasim. Kod žena vi tako ne možete nikada da... Žena neće nikad ništa da radi što joj servirate. Ona mora da to nekako prođe kroz njenu prosto zdravu logiku, tako da na neke duže staze žene su možda spremnije da se... Zdravstvene su možda i osvešćenije možda nego muškarci, tako da na duže staze kod žena može da se postigne možda bolji efekat upravo toga prenosa ovoga što ja pričam, da to se prosto usvoji u životu. Koliko je bitna količina hrane koju unosi? Eto, upravo to. Znate, nijedan restoran nema mušku-žensku porciju. Ja bih, kad bih imala restoran, prvo bih uvela žensku-mušku porciju, pa ne možemo mi žena da jedemo kao muškarci, jel se slažete? Nema šanse, naše su potrebe drugačije, naše energetske potrebe, ja to imam kroz svoje jelovnike, to je evidentno. Muškarci vole, kako bih rekla, vole čorbe recimo muškarci, što ne bi niko, ne vole pahuljice i to retko koji muškarci. Pahuljice su im ono kao jedinstveno kad moraju, vole čorbe, vole slatko. Muškarci možda 50. godina baš vole slatko, da, što je meni isto onako. I još jedna stvar. Ne znam da li smijem to da kažem. Da, rečite slobodno. Moram da primetim jednu stvar. Nema cenzure ovde. Da su žene kod nas u Beogradu, moram da pohvalim žene, to hoću da kažem, da se žene jako trude, da žene vole lepo da izgledaju i to im polazi za rukom. Da muškarci nisu baš... Ne vode računa. Ne vode toliko računa kao ljudi recimo u Austriji. Dakle, muškarac 50. godina se redovno bavi sportom, nema stomak, pa mogu da kažem bar u 60% slučajeva. Dakle, muška populacija je tamo daleko... Negovanija. Nije negovanija, prosto
nekako su žilaviji, nekako se bave sportom, nekako se ne znam, ne mogu to... Pa mi žene to, svesne smo toga, znate kako kad pogledamo ove fotografije sa godišnjice mature, vidite odmah kako se žene drže. Tako da evo jedna prilika za naše muškarce da se i one osveste da nije sve ni karijera, jeste, nije sve ni ovaj novac, ni ne znam, prosto zdravstveno isto tako, jer tako muškarci se obično goje u stomaku, to je ta visceralna mas koja sa zdravstvene tačke gledišta je opasnija, dakle prosto ne samo estetski, nego naravno i iz zdravstvenih razloga. Ima li još neki praktičan savjet? Ja sam negde pročitala, na primjer, da treba voditi računa, trebalo bi voditi računa o boji tanjira na kome se služi hrana, da bude u suprotnosti sa hranom, da se hrana ne utapa u tu boju, da onda količinski više pojedemo. Da, znate, bio neki eksperiment još 70. godina kada su u jednoj prostoriji menjala svetla i onda su ljudi tako birali određenu hranu i uopšte kažu da kuhinja mora biti u toplim bojama, jer kad se puštala zeleno, plavo svetlo, nema šta delite zeleno šniclu, plavo meso i tako dalje, tako da uopšte tople boje otvaraju apetit. Hladne boje nisu za mesta gde se jede i tako dalje. U svakom slučaju je lepo da kad je kontrast u pitanju i kad su tako, obično kažu da i tanjir ima ulogu, čaše imaju ulogu, da ljudi podcenjuju širi, recimo ako je čaša dugačka jedna, a ista ta čaša široka, čovjek će iz ove šire podceniti, misli da ima manje ako je u pitanju alkohol i tako dalje. Tako da ima puno tih optičkih varki. Trikova, malih, slatkih tajnih. Bih recimo volao da podvučemo to je, šta znači kada u društvu jedete. Aha. Ako jedete u društvu više od troje, šansa da pojedete je 50%. 50% ćete pojesti više. Ako jedete u društvu od 9 od osmoro, čak 70%. Ako polovina naruči desert, naručit ćete i vi. A o čemu se radi? Uticaj okoline. Uticaj okoline. Tako da... Znači jedan na jedan. Pa tako da, prosto ako ste svesni toga, onda nećete podleći tome, nego ćete uzeti ili nećete uzeti, eto. Da, a i devojke ako idu sa partnerom na večeru, nekako ne žele baš ni da pokažu da su mnogo gladne i da mnogo vole hranu. To sam čula od mase muškaraca da kažu, volim ženu koja uživa u hrani. Jeste, pa ima toga, da, mislim, to ima vezi sa godinama, mislim da kod možda mlađih, pa onako zrelijih, pa tako, prosto, ne znam. Mislim. Radi se malo i o samosvesti, i o samopouzdanju. Da. Dobro, draga Ana, hvala vam na svim ovim korisnim savjetima. Imamo mi tu savjetima. Mnogo, da, što bi još mogli da pričamo, biće prilike svakako. Da. Hvala Ani Lipovac na ovom zanimljivom razgovoru, a ja bih vam dodala još nešto. Teško da probleme možemo rešiti hranom. Izbegavajte probleme da nagomilavate. Oni nas uvek ponovo dočekaju, a mogu biti samo još veći ukoliko ih dugo odlažemo. Zato rešavajmo probleme, ne hranom, nego konkretno, da nas ne bi preplavili i zamaglili samopouzdanje. Ostajte mi dobro, prijatno veče vam želim.